Već na početku reportaže za naše današnje domaćine, Demijana i Katarinu, možemo reći da su učinili ono o čemu mnogi maštaju, ali se plaše da naprave hrabar korak. Napuste udobnost velikog grada i život izmeste u mesto sa svega nekoliko ulica i posvete se zdravom životu. Možda mnogima to jeste zastrašujuće, ali ne i njima. Mladi Demijan, inženjer elektrotehnike koji se već deceniju bavi razvojem softvera, pre nekoliko godina rešio je da hobiju i velikoj ljubavi prema biljkama dodali značajnije mesto u svom životu. I upravo ta vizija odvela ga je sa beogradskog asfalta u maleni Krčedin, gde je uplovio u poljoprivredne vode i stvorio njihovo malo domaćinstvo, bazirano na principima koji su za mnogi u Srbiji i dalje nepoznanica. S obzirom na to da se ja ne bavim komercijalno poljoprivredom, ne živim od toga, a velika strast mi je priroda na prvom mestu i biologija, mene je interesovao način kako ja mogu da pomognem ne samo sebi, da imam neki prinos, nego i ekosistemu. I u tom svom istraživanju došao sam do raznih pravaca kao što je permakultura, prirodna i održiva poljoprivreda. To su stvari kojima se bavim, znači ukratko, bez ikakvih pesticida, bez ikakvih herbicida, bez ikakve hemije, sa akcentom na to da je tlo naš najveći resurs i diverzitet, ako su to biljke, diverzitet flore koji se nalazi tu. Vremenom su tu došle i životinje i živina koja danas ima ključnu ulogu kod nas na farmi, dajući nam ne samo jaja, nego i sjajan kompost koji je opet jedno gorivo za našu baštu. Kada se pre nekoliko godina Demijan upustio u novu avanturu, u njegov život ušla je ova mlada dama, Katarina, beogradski arhitekta. Prepoznavši njegovu ideju, postala je velika podrška i partner, te sada zajedno upoznaju ovaj novi svet poljoprivrede. Fokus je na tome da testiramo sve žive, bilo ako je to biljka neka, da testiramo uzgoj različite kulture, da bismo vremenom, kada naše životne okolnosti budu takve, da možemo u potpunosti da se posvetimo tome, imali skup znanja koje bi nam omogućila da možemo na komercijalni način da pristupimo tome. U okviru tih testiranja svakodnevno i sve više dolazimo do saznanja da makar na maloj površini su ovakvi sistemi sigurno podjednako produktivni kao konvencionalni, ako ne i produktivni. Kako reče naš domaćin, ceo ovaj koncept je veliki eksperiment i svakoga dana uče nešto novo. I vrlo često sve počinje od malih stvari i malih pobeda, kao što je ove sezone bila njihova misija kako odbraniti paradajz od najezde smrdibuba. Kad smo došli ovde, paradajza smo imali koliko god, nismo imali nikakvih problema sa tim. Paradajz je bilo dovoljno zalivati đubrenjem koje pravimo sa koprivom i imali smo paradajza na pretek. Onda se pojavila smrdibuba iz ovog ili onog razloga, zbog nekog biološkog poremećaja, nedostatka predatora ili bilo kog drugog razloga i zadavala nam je veliki problem. Naime, smrdibuba jede paradajz bockajući ga i ostaje veliki ožiljak na tkivu paradajza i on je neugledan za jelo, iako može da sjede paradajz. I mi smo onda došli na taj metod da smo jednostavno običnom žicom ogradili paradajz, pustili tu živinu i živina jednostavno jede jako bogatu proteinsku hranu smrdibube, a mi nemamo problem sa smrdibubom. I to je sad jedan pristup koji imamo. Znači, gajimo određenu kulturu, pojavljuju se problemi, izazovi, pokušavamo da ih rešimo, sve to beležimo, pišemo, pamtimo sa ciljem da, kažem opet, jednog dana dođemo do trenutka da o tome živimo. Princip permakulture naše domaćine primenjuju na tri lokacije. U voćnjaku na obali Dunava, jednoj parceli u sred njiva gde rade na pošumljavanju i ovde gde je njihovo domaćinstvo, tačnije na polovini koju zauzima bašta, a ostatak, kao što vidite, je raj za Demijana, Katarinu i njihovu brojnu, krznenu i veselu družinu. Osnova je polikulturni pristup i jednom vrtu mi dajemo obrise zapravo višegodišnjim biljkama. Bilo da su to začinske biljke, bilo da je to neko drveće, voće. Jednostavno to je, znači, te biljke koje su stalno tu u našoj bašti, one nam daju i zaštitu od vetra i određenu mikroklimu na različitim delovima parcele i one, kažem, čine suštinu bašte. Između tih biljaka u određenim prostorima gajimo jednogodišnje biljke. Tu se fokusiramo na biljke, malo pre što smo pominjali, biljke koje svake godine gajimo druge biljke, testirajući i uz fokus na jako veliko malčiranje. Mi tu baštu imamo uvek spremnu za
za sadnju bilo koje kulture i opet vraćamo se na još jednom na živinu koja nam daje sjajan kompost. Dakle, svake godine dodajemo novi sloj organskog materijala, nikada tu baštu ne okopavamo i na nama je samo da one kulture koje želimo da gajimo sadimo i naravno koristimo u kuhinji, poklanjamo prijateljima i sl. S obzirom da su njihovu ideju prepoznali i drugi i da su objave na društvenim mrežama gde prezentuju šta rade sve popularnije, interesovalo nas je u kom smeru će dalje razvijati ovu priču. Jedna stvar je plasiranje samog finalnog proizvoda, bilo da je to, da su to biljke, jaja ili nešto, neki finalni proizvod poput ajvara i slično. Drugi pravac delovanja nam je edukacija. Trudimo se da što više znanja delimo bez neke želje da ta znanja držimo za nas, jer smatramo da je prirodni pristup poljoprivredi budućnost za sve nas i da apsolutno alternativa ne postoji. I treća stvar je, radimo na različitim aplikacijama, pošto smo po struci softverski inženjeri, radimo na aplikacijama koje imaju cilj da ovaj naš pristup jednostavno olakšaju i da svakom ko želi na ovaj način da se bavi omoguće da bez nekog jako velikog vremena koje je potrebno mogu da krenu tu priču. A koliko su preseljenje i nova avantura promenili način života ovog mladog para i smatraju li da su doneli ispravnu odluku? Duboko verujem u to da odlazak na selo ne treba da uključuje komponentu nekog osamljivanja. Imamo, znači, s jedne strane to su prijatelji, sa druge strane to su kulturni sadržaj i sve one tekovine urbanog. Mi to duboko poštujemo i to je deo nas gde smo odrasli i vezani smo za grad. Stalno smo u gradu. Priroda daje tu komponentu opuštenosti, daje mogućnost da ste stalno na polju, da stalno ste na otvorenom na suncu i to je nešto što je sjajno. Za nas je bilo da je to odlazak u baštu da popijemo kafu ili rad u bašti je relaksirajući, posebno s obzirom na to da nam je posao vezan za računar i da dosta vremena provodimo sedeći, to je sjajna komponenta, tako da je naš život ovde baziran s jedne strane ovde na baštu, aktivnosti u bašti i da imamo blagodeti toga što smo blizu i Beogradu i Novom Sadu, pa uživamo u svim prednostima koje dobijamo od naša dva najveća grada. Demijan i Katarina su sa pravom, možemo reći, doneli pravu odluku. A ukoliko i vi razmišljate slično, ne ustručavajte se. Kontaktirajte ih i uskočite u svet permakulture i novu životnu avanturu. Sa pravim vodičima kakvi su oni, sigurni smo da rezultati neće izostati.